izlaznost je solidna. Biračko mesto broj 8. Tako je. Jel to bar je isto? Jest. Ukupno upisanih u biračkom spisku, izvodu iz biračkog spiska, je 693, do sada je glasalo 220, tako da smo zadovoljni trenutnom izlaznošću i očekujemo do 20 časova veliku izlaznost. Recite mi, jeste imali neku kontrolu ili neko... Jesmo, imali smo strane posmatrače iz SAD-a, tako da nisu imali nikakvu primedbu, sve je proteklo regularno, i otvaranje, i sam proces i protok glasanja. Jeste išli kod nepokretnih? Išli smo i van biračkog mesta, starim iznemoglim ljudima, znači koji su dobili priliku da glasaju, njih šestoro, tako da smo ispoštovali sve procedure i propise. Vidim da dolazi makom više starijih ili jedni i drugi? Pa kombinovano. Ovi još spavaju. Kombinovano i starijih i mlađih je bilo, tako da očekujemo veliku izlaznost do 20 časova.